najlepše priče o princezama iz celog sveta. Drveni plašt, norveška bajka. Bila jednom princeza Kari, koja je živela u velikom zamku na ivici čarobne šume gde su rasli biljke i drveće od čistog zlata. Kad joj je otac ostao udovac, rešio je da se ponovo oženi, pa je za ženu uzeo jednu neprijatnu plemkinju koja je imala jednako neprijatnu ćerku. Jednom kralj ode na put, a majka i ćerka primoraše Kari da im bude sluškinja i čak da čisti kraljevske štale. Kari se u štali sprijateljila s jednim starim volom koji je umeo da govori i stalno je tešio, pa je uvek bila vesela. Jednog dana, da ju napakosti, njena maćeha naredi da se životinja proda mesaru. Kari se silno potrese, pa odluči da ga spase i te noći pobeže s volom u začaranu šumu. Dok su išli stazom, vo je upozori. Princezice draga, kazat ću ti nešto. Poslušaj me dobro, ovo moraš čuti. Ništa usput ne diraj i ne pipaj ništa jer će vlasnik šume mnogo da se ljuti. U to se jedan zlatni list zakači za Karinu kosu i otkide se s grane. Istog časa razjareni trol iskoči iz grmlja i ustremi se na devojku. Ali vo nasrnu na njega da je zaštiti i borio se s njom sve dok je imao snage. Trol na kraju ode, a jadna životinja ostade na zemlji polumrtva. Kari mu je pažljivo oprala rane, pa su nastavili put. No kad su posle nekoliko sati stigli nadomak prestonice susednog carstva, vo je sasvim iznemogao. Pre nego što je izdahnuo, on pokaza princezi jedan veliki kamen i reče joj: pod kamenom ovim mrtvog me pokopaj i plakati nemoj što mi dođe kraj. Uz tebe ću biti zauvek, to znaj. Gorko plačući, Kari pokopa vola pod kamenom, a onda prikupi granje i isplete sebi plašt da pod njime sakrije prljavu i poderanu odeću. Potom ode do kraljevskog dvora i tamo poče da radi kao sluškinja. Odnesi 2 kofe vode gore u prinčevo kupatilo, naredi joj glavni sluga. Devojka pođe s kofama u stepenice, ali dok se penjala, plašt joj je udario u rukohvat i glasno zveketao. Princ se razbesne zbog te buke, pa proviri kroz vrata i povika: kakva je to buka, čemu to i zašto? Gubi se odavde s tim groznim plaštom. Sirota Kari se zbog toga mnogo nasekirala, pa je otišla do volovog groba da mu ispriča šta joj se dogodilo. Iznenada se kamen pomače u stranu i iz groba izlete prekrasna zlatna haljina. Kari ode do potoka gde se umi i obuče haljinu, pa se vrati u zamak gde se održavao bal. Kad je ušla u balsku dvoranu, svi su bili očarani njenom lepotom. Princ ju je zamolio za ples, ali ona se na to okrete i pobeže. Dok je Kari bežala, s noge joj spade zlatna cipelica. Mladić je uze, ali od tada više nije imao sna. Objavio je da će se oženiti samo vlasnicom cipelice i nijednom drugom. Onda je naredio da svaka devojka u njegovom carstvu i u svim susednim isproba zlatnu cipelicu. Kad je na red došla ćerka Karine maćehe, činilo se da joj cipelica savršeno pristaje, pa kraljevski izaslanik povede nju i njenu majku na dvor.
No kad su devojku doveli princu, jedna ptičica stade da joj leti oko glave i cvrkuće. Savila je prste ona, mala joj je cipelica. Devojka sa drvenim plaštom, prava im je vlasnica. Otkrivši tako prevaru, princ s mesta posla po Kari i zamoli je da isproba cipelicu. Pristajala joj je kao salivena. Kari tad skinu svoj drveni plašt i otkri zlatnu haljinu u kojoj ju je princ video na balu, pa mu reče ko je ona zapravo. Princ joj se izvini što je onako prasnuo na nju prethodnog dana, pa je zaprosi, a zla maćeha i njena podla ćerka pozeleneše od muke i zavisti.